Dok svi hrle u vladajuće stranke, ona je u poslednjih godinu dana promenila dve opozicione političke opcije. Ali pravo pitanje je da li u Srbiji uopšte ima opozicije. Gost emisije 15 minuta je Olivera Jović, koordinatorka pokreta Dosta je bilo Saše Radulovića u Leskovcu. Gospođo Jović, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Bolje vas našla, hvala na pozivu. Da krenemo od ovog pitanja koje sam izgovorio u mom uvodu, da li u Srbiji ima opozicije danas? Da, u Srbiji ima opozicije, definitivno, i pod opozicijom ne podrazumijem samo političke stranke koje se nalaze trenutno u Skupštini Republike Srbije. Već deo Srba je praktično opozicionog opredeljenja. Svi oni birači koji nisu izašli na birališta kada su bili izbori su takođe pokazali svoju volju, odnosno rekli su ne svim političkim strankama, tako da smatram da postoji potencijal i to veliki opozicioni u Srbiji. Nažalost, nismo u prilici da često vidimo te ljude koji su, da kažem, sa nekim drugačijim razmišljanjima u odnosu na ono što propagira vladajuća većina. Da kažem, gde su ti ljudi? Pa, postoje dve stvari. Znači, prva stvar je to što se svi zatvaramo u mala plemena na društvenim mrežama. Znači, treba naći način da se ljudi sa društvenih mreža praktično angažuju na realnom polju u pravom životu. To ne može više da budu ulični protesti, prosto jer to više nije tako raspoloženje, niti je moguće tako graditi sada sistem u Srbiji. Ali, naravno, postoje načini da se kritična masa okupi oko zajedničkih ideja. Ja smatram da postoji dosta dobrih ideja u Srbiji, da još uvek postoje ljudi, intelektualci koji mogu da povedu praktično neke promene i da mi svi zajedno možemo da promenimo državu u kojoj živimo. A šta ćemo sa letargijom, sa apatijom? Čini se da je to sve prisutnija pojava u našem društvu. Pa mislim da će nedostatak novca u mnogome da doprinese nestanku apatije i letargije, a pojavi zdravog besa koji naravno rezultuje promenama. Mislite da se bližimo tome? Da, mislim da se bližimo tome, pogotovo sa najnovim smanjenjem penzija, sa dosadašnjim smanjenjem plata i to pre svega srednjem sloju, znači ljudima koji ni malo nisu zaslužili da im se plate smanjuju, tipa profesori, nastavnici, lekari i svi ostali koji rade zaista ispravne stvari za ovu zemlju, za razliku od budžetskih ovih, ajde da kažem, ne budžetskih, pošto su i oni na budžetu, već u službenika, u birokratiji i administraciji koji prosto nezasluženo veći deo njih prima to što prima. Upravo su ta, da kažem, smanjenje i te mere štednje vlade Srbije i izvele na ulice advokate, evo imamo najavu štrajka zdravstvenih radnika, prosvetari najavljuju svoje proteste, studenti su na ulicama. Dobro, advokati su iz drugih razloga. Mislim, zakon o notarima je potpuno loše sproveden i loše napravljen iz tog razloga, prosto smatram, i mi podržavamo njih. Tako je, ali jedan od njihovih zahteva je i finansijske prirode. Dakle, oni gube određeni procenat neke svoje zarade koje su imali time što su notari uvedeni u taj pravosudni sistem. I ne samo to, nego evo, imamo podatke, svako ko hoće može da proveri da je po proteklim mesec dana, na primjer, notar u Beogradu zaradio 150.000 evra. Mislim, to je prosto... I to je najniža zarada, koliko sam ja informisan iz novina. Dakle, najniža je 150, mislim da je najviše išlo do 290.000. Meni su to strašne cifre. Za Srbiju danas i prestrašne, po meni. Mislim da su i advokati potpuno pravo što se toga. Tako je, ali osnovno pitanje, ti protesti, da li je to neki početak buđenja te neke drugačijeg razmišljenja? Pa da, pogotovo protesti sindikata, protesti lekara i prosvetara smatram da jesu početak buđenja i početak prosto toga da narod kaže ne više ovakvom načinu vođenja zemlje, ne ovakvom načinu vođenja ekonomije. Jer ovo što se sada radi, mislim, već četvrti put pokušavaju da urade istu stvar na isti način, a racionalan čovek ne radi, ako hoće drugačije rezultate, ne radi istu stvar na isti način, znači menja se način. Mi imamo smanjenje, na primjer, u republičkom budžetu imamo 270 miliona evra manjka, iako su povećani porezi, povećanje PDV, nema jednostavno priliva u budžet. Očigledno, i sada još dalje smanjujemo kupovnu moć, još dalje smanjujemo način na koji će ljudi moći uopšte da kupe, znači, bukvalno se sad kupuju lekovi na komad, to je strašno. Eto, vi ste u pokretu Saše Radulovića Dosta je bilo. Znamo da
govorili ste malo pre o internetu, to je nekako i krenulo preko interneta i tako je i tako su i angažovane, da kažem, neke nove snage za, za taj pokret. Ali dosta je kritika sada izrečeno s vaše strane. Imamo li neki predlog da se to promeni, da se to poboljša, konkretno da se ne smanjuju plate i penzije, da se ne kupuju lekovi na komad? Da, da. Mi imamo kompletno rešenje i to vrlo egzaktno proračunato. Znači, u budžetu ima novca, on se samo ne raspodelje onako kako treba. Pre svega, naš plan je u tome da se otpusti preko 100.000 partijskih parazita, odnosno preko 15% ljudi koji su tu došli u proteklih nekoliko godina bez ikakvih realnih potreba, odnosno sa kupljenim diploma, što se sve više i više pokazuje u skandalima. I da jednostavno se tih milijardu evra uštede preraspodele tako da ti ljudi dobiju socijalnu pomoć dok ne bude došlo trenutak da se zaposle, a da se 700 miliona evra uloži u razvoj privrede, odnosno u razvoj povoljnog tržišnog okruženja. Mi trenutno imamo vrlo nepovoljno tržišno okruženje i sve više i više postaje nepovoljno. Znači, imamo ogromne poreze i doprinose na platu, one čine 64% izdataka. Tako da vi, ako hoćete da zaposlite nekog, od 300 evra bruto plate, vi morate 120 evra da date državi, a samo 180 evra radniku. Zbog toga imamo ogromnu sivu ekonomiju, koju čini preko 30%, znači što su bi preko pola miliona ljudi radi u sivoj ekonomiji neprijavljeno. To su ogromni odlivi iz budžeta i prosto može se sve to dovesti u red i može se vrlo brzo dovesti u red, ali potrebno je demontirati ovaj parazitski sistem, potrebno je demontirati prosto ove šeme, burazersku ekonomiju koja trenutno postoji, a koja ne vodi ničemu. Dolazite iz Leskovca. Da li dole ima burazirske ekonomije i da li ima i dole tih šema? Naravno, to se preliva sa vrha na dno i to je svuda tako, ili iz baze ka vrhu. Prosto se odslikava situacija onako kako se dešava na republičkom nivou, tako se praktično dešava i na lokalnom nivou. Da se razumemo, nije to nešto što je SNS izmislilo, mislim, to je situacija u proteklih desetinu godina. Znači, jednostavno su, nisu postavljeni zdravi temelji ni tržišnog poslovanja, ni nemešanja politike u ekonomiju države. Uloga države jeste da stvori povoljno okruženje. Ne samo ekonomski. Znači, mi često ovde mešamo ekonomiju i razvoj sa surovim profitom. Znači, to nije, ne odražava razvoj samo ekonomija. Razvoj odražava to što u Leskovcu nemamo normalno dečije igralište, nemamo sređene ulice, nemamo sređene kanalizacione mreže. Znači, prosto niko ne sprečava nikoga u Leskovcu, neko iz Beograda ili u Nišu, da urade normalne stvari za građane ove države, za građane njihovog grada. To je nešto to znači što se visi od lokalne politike. Dakle, to znači da političari ne razmišljaju o građanima, to jest više razmišljaju o sebi, o svojim funkcijama, a manje o građanima. To znači da se ovde svi bore oko nekog plena. Taj plen su javna preduzeća, taj plen su državne ustanove, taj plen su plata od 80-100 hiljada dinara. Mi sad imamo jedno licemirje, na primjer vrhunsko, da se smanjuju penzije i naravno pozivam sve penzionere da potpišu peticiju pokreta Dosta je bilo protiv smanjenja penzija, jer je to prosto neustavno, nelegalno i da traže od PIO fonda, mi imamo na našem sajtu, takođe da sam zaboravila, kažem, dokument gde oni moraju da traže, ko želi naravno, od PIO fonda odluku na osnovu koja im smanjuju penzije. Moraju da imaju odluku, moraju da imaju pravo žalbe na odluku i moraju da imaju na osnovu kog zakona je to nešto. Da bi se smanjile penzije, mora da bude smanjen zakon o PIO fondu. Ne smanjen, nego promenjen. Mora da bude nekoliko zakona promenjeno da bi došlo do ovoga. Znači, jednostavno, isto u Leskovcu, isto u Beogradu, vlada povećava sebi plate, a smanjuje penzionerima penzije. To je prosto licemerno. Prvi koji bi mogli možda to da spreče su opozicioni odbornici i opozicioni poslanici u parlamentu, međutim sve ih je manje zbog preletanja, makar je takva politička situacija, takav politički trend poslednjih tako, godina. Tako. Otkud među političarima, među tim funkcionerima takva, da kažem, atmosfera?
Pa upravo zbog te deobe plena i zbog novca, jednostavno mislim da sve stvari interesa. Ono što je neki predlog jeste da se to spreči tako što bi se bilo kome, prvo definisati pojam preletača, jer ukoliko čitave grupe građana ili čitav pokret stupi u koaliciju sa nekom drugom političkom strankom, to je sasvim normalno i prihvatljivo. Međutim, ukoliko neko u toku samih izbora bude kao kandidat jedne stranke ili nakon njih neposredno pređe u drugu stranku ili drugu političku opciju. Mislim, je potpuno neprihvatljivo da neko iz LDP-a pređe u SNS. Koje to promene ideologije? Šta ti trebaš da doživiš kao osoba da bi toliko mozak promenio? Znači, suvi interes. Da se takvoj osobi spreči da se bavi javnom dužnošću, odnosno da ima javnu funkciju, bilo u lokalnom preduzeću, instituciji ili tako dalje, kao i članovima njegove uže porodice. Na taj način direktno udaramo na korupciju, jer nema podele plena. Znači, može, ostaje u parlamentu, niko ne oduzima ustavno pravo, bilo da je lokalni ili nacionalni, da on ili ona budu i reprezentuju određene politike u koje veruju, ali nema plena, nema funkcije, nema novca. Da li mislite da ti preletači zaista, kada menjaju stranke, razmišljaju ideologiji? Ne mislim da mislim da... Rekla sam malo pre, mislim da čisto razmišljaju o interesu i o deobi plena. A to je nedopustivo, jer naša država nema mnogo vremena. Prvo, mi i demografski jako loše stojimo. Populaciona politika, mislim kao takva, sad rogobatan je naziv, ali imamo jako puno starog stanovništva i sve će starije da bude kako teču godine. Imamo jako mali broj novorođene dece. Kogod hoće može da na Republički zavod za statistiku da pogleda koje su statistike zastrašujuće, su za 50 godina, mi ćemo se prepoloviti. Znači, mi moramo i brzo da reagujemo i moramo vrlo efikasno da reagujemo. A nije nemoguće. Znači, prosto nije nemoguće. Država je uvek najjači igrač u dvorištu. I vi uvek možete da sredite svoje dvorište. To nije nemoguće. Uzmem primjer fiskalni kasa. Sećate kakav je otpor bio, ne znam ko se seća. Kako će sve to kasa, na koji način. Sve se je uvelo za nepunih 6 mjeseci. Znači, kad država hoće, država ima mehanizme. Ovde je potrebno u potpunosti demontirati sistem u kome se na vlast dolazi radi čiste koristi, u kome se neprekidno vrte isti ljudi na istim pozicijama. Vi ste, što se tiče vašeg političkog angažovanja, vi ste formirali novu stranku u Leskovcu kada je Zoran Živković pokrenuo tu novu političku opciju. I na nivou Srbije, da. I na nivou Srbije, da. A zatim ste posle kratkog perioda, da tako kažem, prešli u pokret Dosta je bilo. Otkud takva promena? Jednostavno se nisam složila sa nekim politikama u novoj stranci, kako unutrašnjim, tako i, na primjer, pre svega nije mi odgovarala ekonomska politika i još neke stvari koje su se dešavale. Imam jako puno prijatelja u novoj stranci, nisam otišla sa nekim ružnim iskustvom, nikakvi se dramatični lomovi nisu dešavali. Jednostavno, ono što me jako, zbog čega sam se ja učlanila u novu stranku, bila je profesorka doktorka Vesna Rakić-Vodinilić, Srbijanka Turajlić i tako neke osobe kojima se ja divim. Dosta toga sam naučila. Međutim, pokret Dosta je bilo i Saša Radulović mnogo više odgovaraju i mom temperamentu, i mom načinu razmišljanja, a i politike su mi prosto bliže. Da se razumemo, pokret Dosta je bilo nije postojao kada sam ja formirala zajedno sa još nekim ljudima, učestvovala u formiranju nove stranke. Znači, prosto nije postojao. Inače bih, najverovatnije ne bih bila u novoj stranci, nego bi početka bila sa gospodinom Radulovićem. On se je formirao decembra meseca, a mi smo se formirali januar, odnosno aprila meseca. Znači, poprilično je dug vremenski razmak. Kako je interesovanje građana Leskovca za politiku pokreta Dosta je bilo? Poprilično veliko interesovanje, znači ljudi se zanimaju, pitaju, imamo dosta pratioca kako na Facebook strani, tako i na Twitter nalogu, tako i mi se uglavnom zasnivamo na, ajde da kažem, to nekom sloju koji puno čita, puno saznaje, puno želi da malo prodre u suštinu, ne samo da ide u onako površno razmatranje. Vaše interesovanje su ekonomija i ženska prava. Nedavno ste bili na Paliću, razgovarali sa predstavnicima lepšeg pola o problemima u Srbiji. Kakvi su vaši zaključci i šta je ono što bi mogle žene da doprinesu, a da svima nama bude bolje?
Pa pazite, nije bilo puno muškaraca na Paliću, što se tiče lepšeg pola, ali bilo je jako puno žena. Dobro sad. Bilo je zaista vrlo interesantnih razgovora. Mi smo 3 dana proveli u vrlo konstruktivnoj atmosferi. Bile su predstavnice i predstavnici različitih, ajde da kažem, grupacija našeg društva, uključujući političare, političarke, aktivistkinje, članice određenih sindikata, institucije itd. Razgovarali smo o raznim temama, pre svega o tome gde ide naša zemlja, gde mi želimo da naša zemlja bude idućih 6 godina. I složili smo se da želimo, svi zajedno, da želimo, znači, jedno društvo koje će biti društvo ekonomski napredno, ali da istovremeno ima zadovoljena osnovna socijalna prava, uključujući pravo na besplatno, socijalno i zdravstveno, znači na mnoge druge pogodnosti koje prosto nemamo u ovom trenutku, znači socijalna zaštita, zdravstvena zaštita, društvo jednakih mogućnosti, društvo gde su muškarci i žene ravnopravni i gde smo praktično vlasni nad politikama razvoja i jedni i drugi. U ovom trenutku političke stranke su izmestile praktično te odluke od građana. Sve ovo što smo pričali, i preletačine, i raspodela plena, i gomila, ajde da kažem, ljudi koji su potpuno needukovani na određenim pozicijama koje zahtevaju određeno znanje, uzrokuje da se nikako ne formiraju razvojne politike, da se čak i donešene strategije nikako ne primenjuju. Mi nemamo kontrolu i nadzor, to smo konstatovali, ni nad čim što se sprovodi. Zakoni se donose bukvalno za jedan dan. Čak je Evropska unija skrenula pažnju da, bez obzira što smo mi u procesu pridruživanja, trebalo bi da se vode javne rasprave, trebalo se čuje šire mišljenje građana određenim zakonima, jer svaka vlast donosi zakone koji običan građanin treba da sprovede. Svi ćemo mi da osetimo to na svojim leđima, to pridruživanje Evropskoj uniji. Retko kad nas neko pita da li smo za te zakone ili nismo. Tako je. I retko kada ih prilagodi lokalnim uslovima, što je vrlo bitno. Znači, jednostavno zahtevamo pravedno društvo. Ovo društvo mora da postane pravedno i pravna država, znači, to je ono takođe što boli ogroman broj građana. I veliki broj građana, kad razgovaram s njima, se žali upravo na to da je pravda ili nedostupna ili nije dostupna svima jedna. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanko.